komentariše i druge teme. Bilal, je li tvoje i Sauerovo prijateljstvo iskreno? Šta će reći? Pa iskreno je. Volela bi da pustim klip iz Paba. Znaš koliko je sekund na Pink televiziji? Pričaj! Pa polako, da iskoristim što više sekundi. Bravo. Znaš kako, ne možemo sad krenuti samo šta se desilo od sinoć, šta se desilo od momačke večeri. Ja i on smo od početka tu. Dobro. I takvo prijateljstvo sam mislio da samo mogu s Danijelom imati, jer sam s njim bio u sobi u karantinu. Pa sam ja njemu bio s djevojkom, rekao sam mu to, ali onaj prvi meni je krenuo napadat i tu se naš odnos završio. I kad se završio naš odnos, ja s njim više nisam progovorio, kako sam i rekao da će biti. Sauer jest pogriješio, ali je u tom momentu i moja djevojka pogriješila, ali pogriješio sam i ja. Dobro. Nije okej ni malo to što je uradio. Ja sam mu rekao, prvi, nije potrebno ovdje, ako je meni on druga, ja njeg gledam kao druga, onda meni nije okej da ja sad njeg počnem kanalit. Niko ne kaže. I tako nešto radit za crnim stolom. Razumijete. I čak mi je to smetalo, ali nismo o tom ni pričali. Opet, ono... Ili mu zameraš to, ili mu stvarno, eto, tako si prešao? Ma ne, to... Tu situaciju zamjeram. Namjerno drži Sauera za prijatelja blizu sebe. Samo da zna, jer zna da ako bi se posvađali da bi odmah otišao sa Majom. Ko? Ne. Ne, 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 ne. Ti misliš da se meni sviđa Majo? Ne. Šta? Ne piši da se... Pa stani, sad ste me zbunili, nisam ne sad više. Lepo, lepo ti pitaš ovo. Ne kaže drugima šta misliš, šta se povijem. Kaži slovo, ako misliš... Ja još znam, potrebno se sjedi jedan jedan drugom sve. Kome glumite, vidi se tu. Sam pitao, ja ti smeta da se ja družim s vama. Kao što se druži pre. Ja se smatio... Ne smeta meni niko da se druži s njim. Smijetio mi je tamo i neko drugi, pa sam ustao i rekao, ne smeta mi niko. Lepo te pitao, da li misliš da mu se sviđa Maja? Otvoreno te pitao. To je do njih, evo ja iskreno ne znam odgovor na to pitao. Šta misliš ti, pa imaš mišljenje o tome? Ne znam. Ne znam. Osjetiš nešto da ja... Samim tim što ne zna, rekao je da, mislim da mu se sviđa. Pa to si upravo, tako je, osuvio je prosto. Da, sumnja. I namjerno njega drži blizu sebe kao prijatelja, da ako bi se posvađao, siguran je da bi on ušao u vezu s Majom. I da bi Maja njemu vratila sa Sauerom prevaru. To ne, čak smo se posljeli... Ljudi, stanite, mora jedan po jedan, izvoli. Čak smo se posljeli stvari malo i udaljili kako smo prije bili. I mama. Da vidim kako će se ponašati prema nju i kako će to sve da bude... Mislim da neće tu ništa biti, to je za mene glupost. Jer ko neće, Maja ili on? Oboje. Pa da hoće, ali jedino vrijeme može pokazati hoće ili neće. Tako je, u pravu si. Šta ti misliš? Pa mislim da neće. Dobro, aj ovako, ti si nekako napravili ste svo troje greško na toj večeri. Ona iz inata tebi jer si radio što si radio, ti iz poznatih razloga. Iz kojih razloga on? Iz kojeg inata, kome? Eto, on neko on odgovorio. Ja sam rekao da sam se napio, da smo krenuli sa tom sprednjom. Ne, oni su počeli plesat. Sa tom sprednjom. Ivana, oni su počeli plesat, radit tu nešto i onda sam ja, evo ovi ljudi ovdje bili i sad njemu nešto, ne. Sad njemu nešto zamjeraju, čekaj. Stani, pričaj. Stani, pa mogu li odgovorit? Svi sad skaču, pričaju. Ne, ne, nisam to htio reći. Nego se ovo komentarče par dana, ja prvi nisam ništa pričao vezano za ovu temu. Zbog nekih mojih razloga. Ali kad se to dešavalo, kad su njih dvoje plesali zajedno na momačkoj večeri, niko nije njemu rekao, ja mislim, barem ja nisam vidio, jel ti ko rekao šta to radi, skloni se ovo. Samo sam mu ja rekao. Skočio sam i čak sam se deruo, ne znam, ružno sam se ponio, ali normalno. I rekao sam ti skloni se i onda se on sklonio. Da, ja sam se malo zaigrao, vjerojatno previše u toj priči, u toj sprdnji, moram da stavljala pomenem tu našu zezanciju koja je započela... Ne, ne, Maja se nije sprdala s tobom, ona je njemu terala inat, ona je meni jasna. Ona se nije, pa to je gore onda, pa to je gore onda od sprdnje za ne... Ali ovde, ne, nego, naravno da je gore prema njemu, ali se radi od vašem odnosu. Jeste, predvore se, kako mi je rekao, to ja sam stavio tada, prekida se sve to. Pošto bebi, sad ću ja kažem, nikako da kaže, izvini što sam okupala.
Juče smo, Čula, da. Juče smo komentarisali tu, bili smo Ša, ja i Ša se tu ispitivao je Sauer u vezi te situacije. Ja rekao Ša samo jedno pitanje koje ću mu ja sad postaviti, će dati odgovor na sva ostala pitanja koje si dao. Rekao koliko se znate ti i Bilal, rekao je 2 mjeseca ovdje smo se upoznali i kao mi smo drugovi, ali moji pravi drugovi su vani. Rekao Ša, Ša treba više pričao poslije ovoga. Rekao, znači ja ovdje kad izađem, meni ovi drugovi ostaju unutra, nisu mi ništa bitni, ljudi su mi vani. Samim tim, on nema potrebu da poštuje ni njega, ni njegovu djevojku, ni nikoga u kući. Jesu. I to je jasno kao da, ne smatram da pravi. Ali ga poštujem da ne bi to radio. Da, rekao je, moj jedini pravi drug ovdje bio je Daniel Višić, a on je pošao kući pa mi je bila ja ona i da. Ja ga znam, Daniela napolje. To je jučer ujutru ovdje rekao, tako da ja ne znam kako prijateljstvo. Ja znam Daniela od ranije. A pa zato ti kažem, kaži dečku da ti on samo tu super došao, sad ali da, ja njega poštujem, ja ne poštujem drugi ljudi koliko njega poštujem ovdje. I to ništa nikad u životu ne radio. Njega poštujem, ja, baš ti ga ispuštaš, šta je da radimo, ništa ti znaš. Šta sam mu radio? Rekao ti moje znaš u mene što gledam. Jedno te isto, faka se zvoni. Ali njegovi, tvoji isto. Meni da neko kaže da bi mi pegao devojku, ja bi vratio. Poznanik sam rekao, da, da on ga znam 2 mjeseca. Ali ga poštujem iza svega. Iz početka, šala od ljubavi, šala od prijateljstva. Ovo se podijelo na veći nivo i komentariše se kao prava ljubav, a njihovo prijateljstvo nije maklo s te imaginarne prijateljstva. Pa, i onda su počeli, a to ti kaže. I onda oni sada optereću jedni drugi je sa ponašanjem. Ne, sad ajde, čujemo Mikicu. Maja je krivac, ali to je iz besa uradila prvo što se posuđali i ona je od momačka veća, tako onda iz besa krenula da igra sa njim ono, on to nije trebao da prihvati, trebao da izađe napolje i odmah u startu da iseče i da prvo pokaže da je prijatelj i da ne dođe ni... E, posle, još veća greška je na svadbi gdje je isto bila svađa, gdje on uopšte nije trebao da bude u toj sobi i da uopšte kontaktira s Majom bilo koji način. Ne, momačko večer, izvini. Ne, izvini, momačko večer, jutro. Da, jutro. I onda je ona isto iz tog besa krenula, ajde kum, sad ćemo da vidimo, sad je kum, kako ono ide. Da, ali Mikice, razumeš, meni je Maja jasna, ne meni. Mene dobro, pa... U inat njemu ide gura. Nisam završio. Znači, ona je počela sve to. E, znači, on... Znači, naša čerka ne može da krije se. Ne, samo da si ustao, ja sam i to rekao. Tebi je, ne završi smo dobro. Tresi ćebe i smeje se. Ko? Sauer. Šta? Tako da to isto pokazuje. A on napolju s obezbeđenjem besni i ostalom. Bebece, to nije trajalo kratko. Znači, on samo da je ustao, e sad da njih dvojica neka vide ko je. Kome prijatelji, ko više... Ne, mi smo to ih pričali, ja sam sve ih pričao. Vidi, ti treba da ustaneš, kažeš... To je tema završena od momačke, samo što se ovo sad poteže... Ona je iz besa i Maju razumem, ali tebe ne razumem da si ti tako prema prijatelju i prema Maju. Znači... Pa sam prijatelj, ovo je poznanik, rekao je malo prije... Pa dobro poznanik, pa čekaj za ovo za kuma, sad je rekao posle Daniela da je od početka sa njim. Stoga je uzao i za kuma, razumeš? Ne, uzao ga je, znaš šta mu znaš? Zato što je Daniel pošao kući, pa mu je OK da provodi vrijeme s njim u odnosu na druge. Ona govori da vi niste ovdje prijatelji. Samo zato što nemaš ja, ja sam pitam, jel mi ja se kaže jes. A šta ti kažeš? Ja provodim manje vremena kada mi da, to tebe a šta ti kažeš? Pa smeje se zato što zna i onda bi je... A što ne ste da kaže? To plaši. Pa i daj mi da ide potpuno. U startu se odnos Kristijanu posveđa šta ti se desi. Zaljubio se. Evo da ti ja mjesto. Ali neće ona ti skopi oči i reci šta misliš. Ona bi je volela, veri mi da si malo... Ali nije nego stvarno, ne znam, sad sam u situaciji čudnoj, razumiješ, jer s moje strane stvarno mi je prijatelj. Jel se plašiš nečeg, jer si mu se nešto poveravao, jel nešto? Čega da se plašiš, ako mislite, vezano za njih dvoje da se plašiš. Ne, nego, da mu zamiriš bilo šta, jer si mu se nešto poveravao. Pa da, zamiram to, ali ja sam to njemu sve rekao, nasamo, sve sam ti ispričao, on zna. I rekao sam, znači, to je to, kraj, ako nema dalje, razumiješ, ne može se više ništa desiti. Ne razumem. Pogriješili su, plesali su, po meni ne znam šta je još tu greška. Da. Jel ne misliš da je licemerno ja da ti on dolazi da ti priča i druka Maju? Druka. Ona se cereka, ja kažem, na sve živo, nešto se pogledamo, ha, ha, ha. Sad kad bi joj merili osmijek, samo izvane sekundu. Na svaku temu. Sad ću odgovoriti, eto. Izvoli. Jer sad ovo što ti pričaš, ja njeg pitam, jesi mi prijatelj, kaže on jesam. Svaka čast. Njeg pita. A ima samo jedno pitanje. Jel ti dalje si drug sa njim? Jel se vi družite normalno? Pa ne koliko je bilo, ali šta ja... A se družite ono? Pa znam si kako, šta će se desiti.
šta zavisi šta će se desiti? Pa ja sam stvarno mislila donekle da si ti zaljubljen u Maju. Ne da nisi, nego vidi, sve mi je fake. I ovo, i vaš meni je sve fake. A zbog čega? Jel ja sad moram druga? Meni da moja drugarica, mog dečka pogleda, sam, ne bi mi nikad više bila drugarica, to moraš da znaš. A ne da u krevet zamalo odvede i ne znam što radi, kako su da mi smo drugovi. Tako da, dobro, izvini! Samo i čila sve ovo. Borite je lažno, samo ti pričaš. Više mi nisi ni ti kriv, sad mi je definitivno najveći krivac zato što je njemu sve jedno. Što god neko kaže, nema veze, vidjet ćemo šta će biti. Šta bre, vidjet ćemo šta će biti, neko ti poveo ženu u krevet i ti treba da vidi šta će da bude. Nisu bili u krevet. Ti si fake više nego i on i ova vaša veza i sve zajedno, toliko. Dobro, možeš malo smirit slobodno. Ne, nego je to i živa istina. Nisi u pravu. Zamisli, ti dođeš mrtav u Adan i kažeš, pa vidjet ću šta će biti sa tvojim drugom koji ti je ženu zamalo u krevet poveo i želi da bude svojom jastrom je svima kao dan. I ti se družiš sa njim, pa ti si najveći fake ovdje od svih veza ikada, ove godine. Kad tako, to ispričaš? Pa jesi, pa jesi. Dobro, proračuna, samo glumiš, nebitno, nije ni bitno šta. Dobro znam primjer. Alo, jesu legli zajedno? Nisu legli zajedno. Upravo si. Šta treba da legli kad te on pita? Pa ne, Gona meni govori da sam ja zbog tog fake, o čemu pričate? On pred tobom kaže spalo bi se Maju. Pred tobom kaže, nebitno. Nije tako rekao, nije tako rekao. Evo, bili spavamo s Majom. Nema ni veće potvrde, doma znali sve glumine. Kao i sa pola spolobina. Mi smo da je to ljubina. Sprdaju na svi. Daj bre, pa daj, ja se sprdaju. Hajde da čujemo Ša, dobro večer. Pomenući 100 puta za ovu temu, kažu da nešto znaš i da nešto čuješ. Ne, ja sam neko ko izbegava ovu temu, samo sekund. Ljudi! Jer nekako, sve je nekako kao treba da podržavamo i ljubav i prava prijateljstva i sve to. A ja ne mogu protiv sebe. Ja ću samo ukratko da odgovorim. Ukratko reci, da, ono što smo čuli od Anđele. Veza, nigde veze, prijateljstvo, nigde veze i to je moje konačno. To je sve što ću reći. A reci mi, ko nije kome prijatelj tu? Njih dvojica, niti su drugari, niti ovo neka veza. Praštanje, gluposti, ovaj spava sa ovom, ovaj kaže da bi ovom... A sad oni meni govori zbog ovog da ja nije prava veza. Zbog ovoga ne komentarišem, zato što mi uvek upada... Da, zbog ovog. I od jednog si dobili muda, ne razumijemo čemu se radu. Da dovršim rečenicu, ostane mi da rečem... Dobro, zato što ste... Ne, zato što ste... I ne bi se on brecao ovako da zna. A na šta se brecao, ja se ni na šta ne... Ti znaš da sam u pravu. Nisi u pravu, kunijem ti se, nisi u pravu. Na šta nisi u pravu? Evo ti, ako si ti drug neki. Mogu ja samo da kažem. Mogu da dovršim. Ako me, evo, gledaj, ideš sam za mnom. Ja mogu da... Da meni neko druže kaže. Šta? Da bi mi jebo devojku. Ali ne bi tako rekao. Jebo devu mater. Jebo devu mater. I odjebo bi ga života. Što nije jasno. Nije mi tako. Onda vas je li mi neko... Onda njih boli dupe za Maju. A kako sam tebi rekao? Onda je tebi Maja smrdila. Ali nije tako rekao. Ali nije tako. Nije mi Maja. Pa nije tako. Na što je rekao? Pa ne znam, jesam ja lud. Dobro ti. Evo. Pa evo jedan kad govori. Ja sam lud. Luci. Jer nije tako. Nije tako. Okej, moj mišljen. Nije tako. Rekao je da bi to uradio napolju kad bi je vidio prvi put. Da, jesi mi tako rekao. Ali to je u korenu što je rečeno. Ali to je... Ne, nego se vi pecate kao on bi nju jebao. Ne, nije tako rekao. U korenu, ono što je prvo rečeno, to je u korenu. Nije rečeno. To je suština i osnova. Nije rečeno. Rečeno je jebao bi je i to stoji. I ne bi mogao da mi bude drugi. Evo pitaj ga. Onda nemaš jake emocije. Tako je meni rekao. Tako je meni rekao. Dijan. Ne, ne, pričao sam s Miljanom, s kojim devojkama bi spavao, ko bi bio odmah. Šta, pretjerujete? I to je to, između ostalo. Pretjerujete. Znači, momak mi je rekao, kad bi je vidio... Ona izgleda da je Maja jako zaljubljena, da se ti igraš sa Majom. Ja se ne igram, kako se igram? Sve igram se kako se igram. Majo, šta kaže da mu je nenormalno, da bilo koje, da bi Saur bio s tobom i da se druži? Kako kažeš da se družiš sa nekim koji je to izjavio? I ko je sa tobom? Zmanio sam drastično to druženje, ali nije rekao, ja bi je jebao. Šteta! Kaži! Evo, Ivana, ti su ono... Kaži! Lažu pre, te se odreću! A ja znam što je to! Ljudi! Evo nek sad daje, su svi ludi! Ljudi, polako! Jel me razumiješ? Pokušavaj lažem! Ne mogu da te razumiješ! Bio, sad govori jednu jako interesantnu stvar. Ti
kaže da sumnja u tvoje emocije prema Majer, kako možete da se družiš sa momkom koji bi rekao, evo, evo da ublažimo, hipotetički možda nekad napolju da bi bio sa Majom i tako dalje, koji je pritom... Tako je, tako sam rekao. Tako je to meni rekao. Ne znam njega da... To je meni rekao. Ali ne bih to da ga znaš suštinu. Znači, ja sam ne bojim, nisam ga se rekao, sviđa neko drugo. Ali suština, ti si izgovorio za korist. Ja sam iskren, tako je direktno, to nije dobro.